Pozdrav za sve, dobrodošli u moj novi video. Inače, ovo je specijalni video za mog dobrog druga Petra Jugovića, takozvanog Macolu. Ovaj video snimam samo da bi njemu malo napakostio. A sad ćete da vidite što. Inače, danas je meni moj cheat day. Danas ću vam pokazati šta sve sme da se jede u tom danu. Petre, gledaj i umri. Evo ovako. Danas mi je u planu da jedem malo belog mesa, malo od ove pice, naravno tri bureka, obavezno, malo belog mesa u kombinaciji sa pirinčem, neka masna svinska pljeskavica, wow, Petre, brate, ali to nije sve, tu imamo dosta dobrih hidrata, šećera, to je grožđe, musli kolač, tuk sa ukusom slaninice, lele, Petre, gledaj i umri, proteine sa mlekom, naravno gejner. Ovo ovde što vidite, to je moj omiljeni napitak, šerbet. Znate kako se pravi šerbet, to znate svi, šećer pregoreni i mleko i malo ulja da klizi bolje. Mora malo masti da se unose. I malo nekih pistaća, jedna konzervica, ništa strašno. Ja mislim da će do kraja dana biti neka čokolada od 300 grama. Petre, gledaj i umri, za tebe nema, ako ovo jedeš ima da budeš i dalje debeo. Znači mora da jedeš sve kvalitetno, to jest i ovo, ovo i ovo. Ovo, no, no. To bi bilo to za danas, aj, ćao.